Čekaj ovako prvo ovako. Dobar dan, Marko Marjanović, klini glavom. Reci. Pokreni se kameri, klini glavom, zdravo. Zdravo, zdravo. E, dobro. Zdravo. Ovako. Vi, ti se vratiti iz Španije. Stani ovde, stani ovde. Baš ovde stani. E, tako. Tobi, gledaj u mene. Španije. To, ti se vratiti u Španiji, je li tako? U Španiji. Koliko si bio u Španiji? 5 dana. A gde si bio? U... Gledao Barcelona, Inter. Dobro. E, vidio si gomilu devojka, pretpostavljam, sad je došlo proleće, ludilo, leto kreće, devojke se oblače onako, ludilo. Da, bilo, neke ludilo. Su bile golije. Okej, okay, reći ti meni sad jednu stvar. Prošli Knez Mihajlovom, došli smo do ovog mesta gde smo trenutno sada, evo kao što naši gledalci mogu da vide. Da li ti nama i našim gledalcima i svim Rudičanima možeš reći gde su devojke lepše? U Španiji, koji si sad vidio, koji si došao danas iz Španije ili ovde sad? U Španiji ili kod nas, brate? U Beograd, grad. Oni su jedan mnogo dobro. Ali, brate, ovde si vidio cice za kojom si poludeo. Jel' tako? Pa dobro, šta možda kažeš? Koji je posto u Barceloni, koji je posto kod nas? Pa koji je posto? Ovo je dobro. Eto. Pa, gde smo krenuli? Pa da, eto, ima dobri ovde. Mama, where you going? Ima, oh, ima ovde dobri. Ima dobri e, pa dobro. Ništa, čestitam onda, bilo nam je zadovoljstvo. E, tako. Ne rešavam što bi se rekao. To je ti krajnji, ili tako? Šta kažeš, to je? To je krajnji stav, ono, to je tvoj zadnji... Zadnji line. Stav je... Ne reši. Dobro. Možda evo, kad bi pogledao još jednom, ako malo, samo da... Evo, pogledat ćemo, da mislim... Ja, pobedit će Barcelona. Znači, vaša zadnja odluka je Barcelona, nažalost. Pa ne znam, možda kad bi... Kao ova divna, lepa gospođica. Još imamo lepih mladih gospođica. Ovo su ti baš mladi. I još mladi gospođica. Ovo su mladi čeče gospođica. Jesu sve mlade. I ovde imamo gomilu mladi gospođica. Dame gospodo, gomilu mladi gospođica i Marko Marjanović. Ovo će Barcelona na pobjedu. Idemo Marko Marjanoviću, mi dalje. Šta ćemo sledeće, brate? Sledeće, zna se, nećemo ništa. Dobro, dame i gospodo, doviđenja.